Tuga kroz život porodice Šaulić. Pre 25 godina, 17. februara, u House Staru u Beču, kralj narodne muzike Šaban Šaulić izbodenim nožem jedva je ostao živ. Istog dana, dve i po decenije kasnije, kralj narodne muzike izgubio život u teškoj saobraćajnoj nesreći. Kako Ala ekskluzivno saznao od izvora bliskog porodici pokojnog pevača, Šaulići su godinama slavili 17. februar kao Šabanov drugi rođendan, a nikome nije palo na pamet da će pevač baš na taj dan izgubiti život. U šoku smo što je poginuo istog dana na koji su ga izboli pre 25 godina. To je neverovatno. Više od dve decenije, god se svake godine na taj dan pali sveću crkvi i seče kolač. Toga dana porodice slavila Šabanov drugi rođendan. I to se je ponavljalo iz godine u godinu, bez obzira na to gde bi bili na taj dan. Kada god su bili na nekom putu, god se je preuzimala da pronađe crkvu u kojoj je palila sveću. Strašno je to što je život izgubio baš na taj dan. Jer i to sudbin ili zla kob, ne znam, ispričao je za Alu izvor blizak Šabanovoj porodici. I sam Šaban često se prisjećao dana kada je 93. godine za dlaku izbjegao smrt. Jadan mučan slučaj mi se desio u Beču kada je trebalo da nastupim u jednom restoranu, gazda drugog restorana platio ljudi da me sačekaju u haustoru i zbodu nožem. Haustor kao svaki haustor bez svetla. Ja sam ušao iz osvetljenog hodnika u potpuni mrak i ništa pred sobom nisam video. Jedan me povukao za ruku i počeli su da me bodu nožem po leđima. Pokušavao sam da eskiviram, da bežim jer sam čitav život bio sportista. Međutim, nisam video nikog, bio sam kao ćorava kokoš jer je trebalo vremena da mi se oči priviknu na mrak. Pokušavao sam da bežim unazad, ali sam onda osjećao nož i uboden od pozadi. Srećom nisu mi pogodili nervi mišić, nego su uboli negde pored. Oni su onda pobegli ubeđeni da su me ubili i da sam mrtav. Ja sam mislio da sam skončao i da je gotovo, ispričao je svojevremeno Šaulić i nastavio. Video sam tu dvojicu kako beže, nisam znao kuda idu. Mislio sam da će ako krenem i ja videti da nisu završili posao, pa će se vratiti da dovrše. Jedan me je udario i po licu gvozdenim bokserom, od čega sam imao veliku brazgotinu. Imali su nameru da mi u život. Stanovao sam na trećem spratu zgrade bez lifta i sećam se odlično da je tog mog stana trebalo da pređem 75 stepenika. Znam jer sam brojao dok sam se peo, držeći se za gelender onako ufalčovan. Prisjećao se tog 17. februara 93. godine, jedan od najboljih pevača današnjice. 25 godina kasnije, istog dana nije uspeo da se spase. U teškoj saobraćajnoj nesreći tragično izgubio život i zauvek nas napustio kralj naše narodne muzike. Šaban zamenio led, pa pojurio smrt. Kao što naši stari vole da kažu, nema smrti bez sudnjega dana, tako je kralju narodne muzike bilo suđeno da tog dana napusti ovaj svet. Supruga Gordana Šaulić kupila je Šabanu avionsku kartu za popodnevne lete, ali ju je on samo inicijativno zamenio za jutarnji. Kako smo saznali, nije mogao da dočeka i žurio kući. Umjesto kući je otišao i u smrt. Iako su medijima spekulisali da će se sahrana kralja narodne muzike održati u ponedeljak, od članova porodice smo saznali da će ipak biti sutra. Prevelika je ovo tuga da bismo i dalje prolazili kroz agoniju i čekali i ponedeljak.